Danas je pobeda protiv fašizma, 70 godina, veliki praznik, svi građani Srbije treba da budu ponosni danas i da se raduju. Drago nam je što su danas, i ponosni smo na to, naši vojnici marširali na Crvenom trgu zajedno sa ruskom vojskom. Tako je bilo i u Drugom svetskom ratu od 1941. do 1945. godine. Zajedno su oslobađali Beograd i zajedno su danas marširali. Drago nam je što je naš predsednik danas bio sa ruskim predsednikom na Crvenom trgu. Svi treba da budemo ponosni i na ovaj veliki dan da se setimo naših predaka koji su nam omogućili slobodan i dostojanstven život. Svim građanima Srbije želim da čestitam najveći dan, Dan pobede.